Sad će snežna slika, pa i snim. Vidite kako izgleda to ovaj... Evo, za kraj ovog zanimljiva. Ajde, sviđu se! Prvi ulazi Ivan Zorotić, kao da se nam čutim kad vedemo za redom. Ovaj, naš brat u Hristu, on je se ovih kako izgleda veličanstven ovaj... I... Korača tu će na stadion se pogruži sada. Vok se javi! Vok se javi! I za njeg ide naš također organizator Dušan Ćurgus. Bog se javi! Ovo ste ja za kraj ove godine. Aleksandre, izvini, ali bukvalno pričam u prazno, ništa se ne dešava, ali... Bog se javi! Bog se javi! Dobro je! Bog se javi! Bog se javi! Dobro, ha? Đorđe, daj Marku. Daj Marku. Tu, da. Kaže mi. Šta će da radi, takav je posao.